Al fali ti još 1001 volja za mene, jer takve kao ti ja provalim da trem, da se ne okrenem. Hvala. Kako je bilo? Odlično. Odlično, si zadovoljna sa nastupom? Uglavnom jesam, ja. Žiri ti je nešto rekao? Ništa nisu komentirali, ne. Da bi reci ovako, jako si izazovno obučena, je li to zbog žirija ili? Pa ne, ovo i kažu za scenski nastup, najbolje je se prilagoditi sceni. Znači misliš da odjeća pripomaže dosta u odluci žirija? Pa sigurno kao glavna odluka ne, ali je jako i bitna. Ne? Dobro, znači sve skupa, sa pjevanjem si zadovoljna, sa scenskim nastupom sve 5. Može sad. Očekuješ da će proći? 5. Aha. Čista petica. Slušaj, pa kako za koga, ali ja se nadam da će proći. Dobro, ok, hvala. Ajde, Ćao.